stid je takva emocija koja ne nastaje ako nema drugog čoveka. E sad, za narcisa drugi čovek nije bitan. On je za njega samo vrsta, kako da kažem, limenke koju će da isprazni i odbaci. Znači, on ne postoji kao subjekt, on je objekt koji treba da donese nešto. Od koga narcis da ima stid kad on misli da je iznad svih? Da bismo opstali u ovom svetu, neophodno je da čovek ima ljubavi prema sebi. Koja količina narcizma je potrebna da bi čovek sačuvao samopoštovanje i samopouzdanje? Ljudi svi sebe vole na tom bazičnom nivou. Ali dovoljno sebe voleti, to je prava umetnost. Prvo morate naučiti, morate upoznati sebe. Ne možete voleti nekog koga ne poznajete. Prvi uslov da biste nekog voleli je da ga poznajete. To je problem. To je problem stalno sa ljudima. Jedan kaže, dođe bračni par, supruga kaže, ti mene ne voliš. On kaže, kako ti ne volim? Pa ja sve radim. Non stop neka pažnja, pa ti kupujem poklone, pa izlazimo, pa se trudi da ti pomaže u kući. Ona kaže, pa sve to što ti radiš ja ne osjećam. A zašto ona ne osjeća? To je pitanje. Zato što njoj to izgleda ne treba kao znak ljubavi. Njoj treba nešto drugo. Šta je to drugo? Pa to je dužan onaj drugi da sazna. Znači, morate upoznati osobu da biste je voleli. Upoznati sebe da bi sebe voleo. Tačno. Znači, vraćajući se na sebe, to znači upravo to. Upoznati sebe. Neke stvari nam se neće svideti. Neke stvari će nam se svideti. Ali mi o sebi imamo sliku. Sliku koja je izgrađena, ono što zovemo ličnost. Ličnost je jedna kombinacija istine onoga što mi jesmo i zahteva sveta sa kojim smo napravili kompromis. Dakle, ličnost, persona, to vam je reč, kaže, persona je u stvari maska na latinskom. Znači, ta reč je i bukvalni prevod, to su neki kostimi koji su glumci u starogrčkim tragedijama koristili. Znači, mi se predstavljamo sebi i svetu, ali ko smo mi zaista, to je put saznanja. A vi ne možete voleti sliku. To rade narcisi, ali to ne rade ljudi koji hoće da zavole sebe. Znači, ne možete sebe voleti ako sebe lažete. Mi to osjećamo. Mi možemo sebi da kažemo, o Bože, kako si ti pametan, pa kako si lepa, kako si sposoban. Ali negde u dubini to se ne prima. Prava ljubav uvek mora da počiva na istini. Na istini. A šta se dešava kada se ta granica pređe? Pa sad, pazite, vi verovatno mislite na ljude koji sad, kako bih rekao, prvo moramo reći ovako, ljubavi prema sebi nikad dosta. Znate kako je rekao i Sveti Pavle, voli i čini šta hoćeš. To je tačno. Ako imate dovoljno ljubavi, vi nikad nećete pogrešiti. I nikad ljubavi dosta. Nikad dosta. Međutim, ona je uvek na istini. E sad, kad imate preterivanje, onda to postaje u stvari nadomeštanje onoga što istina koja nam ne prija, onda mi to nadomeštamo nečim što u pojavnom liči na višak ljubavi. U stvari, to nema veze s ljubavlju. Neko ko sebe zaista voli, on neće imati potrebu da stvara tu fikciju ljubavi. Ljudi koji sebe vole, oni dišu time. Vi vidite, su oni zadovoljni, ispunjeni. Oni se bave svojim interesom, zdravo su egoistični, ne nezdravo, ne sitno sopstvenički. Ali oni neće ustuknuti pred važnim stvarima, neće biti submisivni, neće svakome kojim je, kako da kažem, neće zavisiti od mišljenja prolaznika na ulici. Nego će vrednovati važne ljude, bitne. Znači, oni imaju odnos prema sebi koji ne treba deklarativno i pokazno da bude za druge predstava. Šta se dešava u svetu, unutrašnjem svetu narcistične osobe kada izgubi grandioznost kao cilj? Pa to je uglavnom ono što mi zovemo dekompenzacija, poremećaj ličnosti i najčešće ide u pravcu depresije, znači gubitak
te takozvane ljubavi koja nikad nije ni bila ljubav, nego pseudoljubav, jedna isforsirana dimenzija gde ja moram da, gde mene drugi moraju da ubede da sam ja vredan ljubavi. I onda naravno kad ti izvori presahnu ili se nešto dogodi, ja odjednom se suočim sa istinom, praznina, koga da volim. Nemam koga jer sve što je, svi koji su me ubeđivali ili oni koji su me ubeđivali odjednom nisu mi dovoljno doneli te vrste hrane i sad ja sam sa sobom ne znam šta ću. I onda se tek suočavamo sa tim bekstvom od one istine koju nismo hteli da prihvatimo, a ta istina nam ne odgovara. Nismo najsjajniji, nismo fenomenalni, nismo Bogom dani. To je njima neprihvatljivo. Oni tu istinu ne mogu prihvatiti, oni sebe kao takve ne mogu da vole i naravno dolazi depresija. Često, nekad naravno nastane i obrnuto, neka agresija prema drugima, jer Bože moj, oni su svi dužni da se dive do beskonačnosti ili do imbecilnosti toj osobi i ako to ne urade, tu može da bude i jedna i druge vrste reakcija. I agresije, i depresije, i potonuća, pa neretko i suicida. Da li narcistična osoba osjeća stid kada njeni ciljevi nisu realizovani ili i dalje zadržava neku vrstu agresije u sopstvenoj uplašenosti? Da, svakako. Uvek agresija. Stid je kategorija koja je ipak vezana za jednu zdraviju mentalnu strukturu koja prepoznaje da sam nešto loše uradio i da je to neko drugi video ili naslutio ili sam ja zamislio da je neko bio prisutan dok to radimo. Jer stid je takva emocija koja ne nastaje ako nema drugog čoveka. E sad, za narcisa drugi čovek nije bitan. On je za njega samo vrsta, kako da kažem, limenke koju će da isprazni i odbaci. Znači, on ne postoji kao subjekt, on je objekt koji treba da donese nešto. Od koga narcis da ima stid kad on misli da je iznad svih? Ko bi to njega se usudio da o njemu sudi? Dakle, oni mogu samo na to, te koji se usude da mu sude, da izlije ogromnu količinu agresije, jer oni na to nemaju pravo. Oni na to nemaju pravo iz njegovog ugla, jer on je taj koji jedini ima pravo i jedini ima pravo da sudi. Pre nekoliko meseci planeta je stala. Mi smo postali stanovnici zaključane planete. Strah se prelivao na sve strane. Ljude su satrali između četiri zida, kuća i stanova. Da li jednom takvom čoveku je išta važno do puke egzistencije? Ono što mene jako iritira, to je upravo taj lockdown, jer mislim da je to, i tu najviše krivim svoje kolege u toj struci, koji su praktično insistirali na tom modelu. Zašto? Zato što, gledajući iz svog ugla, za njih je to najispravnija stvar. Ja ću da kažem iz mog ugla, to je najgora moguća. Iz ugla psihijatra. Tako je. To je najgora moguća stvar. Šta ste vi oduzeli ljudima? Oduzeli ste im pravo da misle. Znači, to je postavljanje ljudi u poziciju kao da su mentalno insuficijentni, jer kome mi zabranjujemo? Deci do nekog određenog uzrasta i to predškolsko čak. Ovo nije čak ni školski nivo, jer vi ne smete da iziđete bez čak i u pratnji, nego u određeno vreme. Znači, deca već od 7-8 godina izlaze napolje i igraju se sama. Znači, vi ste uradili regresiju, infantilizaciju ljudi i rekli im da oni nešto ne mogu. Vi ste njima oduzeli pravo da misle, da preuzmu odgovornost. Pritom ste ih natovarili strahovima koji su često, koji stvaraju panična ponašanja s jedne strane i s druge strane potiskivanje i negaciju opasnosti. Stvorili ste dva najgora načina ponašanja. Znači, ono što je trebalo, ono što treba da se proizvede u ljudi, to je oprez. Oprez je emocija koja kaže postoji neka opasnost, postoji način
da se smanji rizik. To je sve ovo što inače te mere preporučuju. Ali ne možete da preporučujete mere i da kažete onda da je to fatalno, strašno, svaki dan ovo je najgori dan, svaka nedelja je najgora. Vi proizvodite paniku. To se ne sme. Drugo, ne možete da gledate od mesec, dva, tri. Mi svakako moramo se suočimo s ovim virusom. Ali ja kažem, ovih nekoliko meseci, onaj deo zatvorenog, pa i ovo što sad traje, ne samo kod nas, nego i u svetu, možda kod nas i gore, jer su različite poruke, to je posejalo takvo plodno tle, ja ću reći, nažalost, za sve ljude u mojoj struci, da ćemo mi narednih 10 godina žnjeti te useve, pod znacima navoda. Znači, vi ste ovde otvorili Pandorinu kutiju raznih ljudi koji su bili na ivici. I to će vreme pokazati. Ali vidite, postoji jedan paradoks. Pod plaštom brige za život čoveka vi mu zapravo oduzimate život. Ima ljudi koji nemaju još mnogo leta i proleća pred sobom. Kogod da upravlja tim složenim sistemom borbe sa pandemijom, to ima težinu i doneti prave odluke nije lako, ali ovo je bila pogrešna odluka. Vi ste imali ljude, evo u Americi sad, oni imaju veliki problem, broj suicida raste naglo, recimo. Ljudi ne mogu da prežive bez te komunikacije. Mnogi su i umrli sami. Mi to ne znamo. Umrli su od starosti. Zamislite da umrete sami zato što, eto sad, taj virus mogao je neko da vam donese. Pa dobro, pobogu, ja kažem, ako se dobro pazi, te dovoljna je maska, dovoljna je distanca, pa nije taj virus nekakav, ne znam, agent FBI-a koji će da smisli način pa će da vam nešto priđe, otprilike zaskače vas sa svih strana. Postoje neke mere, a to koliko je štete donelo, ja samo mogu da zamislim nekim ljudima koji su stari, koji su izgubili kontakt, en su stari, en su usamljeni, en su bolesni. To je daleko od čuvanja života. Stiče se utisak da živimo neki šizofren, rascepljen, paralelni život, kako reče jedan vaš italijanski kolega. U toku dana radimo, družimo se, smejemo se, uveče kada legnemo, umiremo od straha šta će biti sutra. Koliko može da traje to foliranje sa životom? U ovom svetu istina onoga što mi jesmo ne može da bude, da kažemo, autentično plasirana. Moramo da prikažemo sebe u nekom svetlu koji je prihvatljiv tom svetu. Problem je u tome što malo preplaćujemo to što dobijamo od sveta. Odnosno, to prilagođavanje je postalo neko super prilagođavanje, pa se polako gubimo u toj masci, senci, slici koju pravimo o sebi. Koliko se može trpeti, to jeste individualno, ali da se trpi, to je tačno i da trpljenje ima kraj i to je tačno. Naša duša nije beskonačni lastiš. Tako ja kažem, ona jeste onako prilagodljiva i mi možemo donekle da se adaptiramo i mnogo više nego što je to, mislim, imamo mnogo više veći raspon nego kad je telo u pitanju. Vi morate potrebe tela zadovoljavati adekvatno u određenom vremenskom intervalu. Kod duše to jeste fleksibilno, ali nije beskonačno. I ja to govorim svim ljudima koji dođu kod mene. Kad život vozimo pod ručnom, ne može to za sva vremena. Može donekle, ali ne i odnekle, kako su govorili naši stari. Čovek stane, rašije se, rascepi se po svim šavovima. Naravno. Pa naravno, pa to je,
Gledajte, ja često koristim paralelu. Ne postoji jedna i finalna smrt. Ja sam uveren u to. Finalna smrt je nešto što mi inače svi znamo šta smrt jeste. To je ono kraj, prestanak rada mozga, srca. I to je to. Međutim, mi moramo da osvestimo da postoje neke delimične, parcijalne smrti. Od ćelijske smrti na kraju na biološkom nivou, od kad se rodimo, mi počinjemo da umiremo. Smrt paralelno hoda u našem životu i sa našim životom. E sad, to se odnosi ne samo na telo, odnosi se i na našu dušu. Ne možete zapostaviti neke važne stvari u sebi, jer onda će to što ste zapostavili početi da se oglašava. Slaću vam razne signale od nekog neraspoloženja kao nekog najnižeg stupnja, od neke turobnosti, monotonije života, dosade, pa do mnogo intenzivnijih problema. To je ono što zovemo, da kažemo, pucanje, odnosno trenuci kad ljudi upadaju u krize ili druge veće psihološke poremećaje. To znači da je nešto ozbiljno zapostavljeno, da su nešto ozbiljno zanemarili u sebi. Dominantna odrednica vremena u kome živimo je strah. Strah ima i pozitivne osobine, motiviše čoveka, stimuliše njegove odbrambene snage, ali mene interesuje strah čoveka od drugog čoveka koji je neretko veći no strah od divlje zveri. Nije to ništa ekskluzivno za nas i naš prostor. Još je Hristos govorio, ne budite robovi ljudima, skupo ste plaćeni. Ali čovek se plaši. Plaši se drugog čoveka. Svet oko nas nama postaje nepoznata zemlja. Mi ne vladamo tehnikom, mi je konzumiramo. To su nepoznate stvari, to proizvodi nelagodu. Drugo, društvo sve više zahteva od nas da se prikrivamo. Živimo u nekoj mimikriji, u nekom simulakrumu faktički. Tako da, to je neka lažna predstava, neki život u svetu laži. I kad se predstavljamo lažno, dobijamo laž. To nije hrana od koje naša duša može da postane jača. Naša duša ne može od te laži koju mi prodajemo drugima, od njih onda dobijamo laž, a laž vam je ništa. Laž je prazno, ništavilo, nula. Od toga ne možete ništa dobiti za sebe. Ako ne dobijete ništa za sebe, vaša duša prestaje da bude vitalna, vremenom slabi. Slabost je jedna dimenzija u proceni opasnosti. Znači, što sam ja slabiji, pretnje su veće. Tako da i taj drugi čovek i sve što se oko mene dođe, sve moje potrebe, sve naše potrebe koje zadovoljamo, mi zadovoljamo u svetu. A ko je u svetu onaj ko daje ili uskraćuje? Opet čovek. Čovek na nekim mestima, u pošti, u banci, zapošljava vas ili vas ne zapošljava, leči vas ili vas ne leči. To je neki čovek opet. I što je naša snaga slabija, mi smo samim tim okruženi pretnjama. Okruženi neprijateljima. To je po meni drugi izvor te naše nelagode i straha od drugog čovjeka, a da ne govorim sad o nekom naučenom modelu kao treća varijanta u kome mi imamo vrlo ambivalentne poruke kojima vaspitavamo. Setih se sada dok govorite, prazne puške se dvojica plaše. Jedan drugog čovjek se plaši, strahuje unapred od drugog. E da, to je taj još jedan izvor. To je ta projekcija naše opet slabosti. Vezana je sa ovim. Mi se osjećamo slabo i ugroženo. Onda nam ta projekcija naše ugroženosti u drugog podrazumeva da taj drugi, odnosno naša slabost, projektuje u njega snagu, odnosno mogućnost da nas taj neko ugrozi, jer mi vidimo sebe slabima. U suštini, mi možemo da vidimo i tog drugog slabim, ali onda nastaje ona druga obrnuta varijanta gde je on naš neprijatelj, gde smo mi ti koji dominiramo, odnosno namećemo svoju volju ili pokušavamo da budemo nasilni. Svakako, to je jedna složena psihološka igra i mislim da mi tu agresivnu komponentu u čovjeku mnogo zanemarujemo. Evo, mi sad ovde pričamo o strahu. Strah je dominantna tema u našem poslu, recimo. Ljudi, recimo, često brkaju depresiju sa
nekakvim tužnim raspoloženjem, bezvoljnošću, odsustvom sna, nekim opštim padom svih nekih energetskih kategorija u nama. Ali u 87-8% slučajeva, odnosno 87 do 88% pacijenata sa depresijom su anksiozni. Znači, strah, to je jedna varijanta straha, možemo o njoj pričati, ali svakako strah je svuda oko nas. Mi se njime bavimo, ali ja sam siguran da je konekcija agresije i straha odnosno neodvojiva. Neagresivni ljudi koji ne uspeju, zato što je agresija potrebna za realizaciju naših potreba u ovom svetu, neagresivni ljudi u stvari vremenom postaju sve više anksiozni. S jedne strane, nemaju snage da se izbore za sebe. To što nemaju, vraćaju u sebe. Agresija je jedna toksična stvar. O tome je pisao još Freud, nije to ništa novo. I to postaje dodatni problem. Znači, tu se stalno se događa ta dinamika. Agresija, anksioznost, odnosno strah. Ima jedna divna priča kod Meše Selimovića. U njegovom romanu Tvrđava o crnom demonu, Karanđolas, tako se zove, sačekivao bi ljude u oči Božića, oko ponoći, na raskusnicama, skoči čoveku za vrat na leđa, pritisne svom snagom i težinom i još pita da li sam ti težak. Ovaj uplašen, naravno, odgovori težak si mi, crni demon pritisne još jače i, naravno, sutra ujutru čoveka nađu mrtvog. Bivalo je i onih koji su odgovorili nisi mi težak, crni demon se uplaši, skoči i pobegne i čovek ostane slobodan. Ali za takvu vrstu odgovora bila je potrebna hrabrost. Suočiti se sa strahom i pobediti strah od čoveka uvek traži da ima hrabrosti, ali ne možemo ga optuživati ako te hrabrosti nema i to je taj zatvoreni krug. Kako se izlazi iz njega? Tu ste potpuno u pravu. Strah jeste nešto što je, sada ne govorimo o njegovoj korisnoj dimenziji, svima je to poznato, bez straha ne bismo opstali, ali kad on pređe tu neku meru, onda ga zaista treba zaustaviti. Najefikasniji način, to koriste bihevioralne metode, ponašajne prevedeno u psihoterapijskom postupku, gde se vi suočavate sa strahom. On jeste takav neprijatelj. Čim okrenete leđa, on raste. On je ogroman. Kako ga pogledate u oči? Ali iskreno, iskreno, bez distrakcije, bez onog sa strane pogleda, nego direktno u oči, strah nestane, manji od makovog zrna. Ja verujem da je hrabrost sposobnost ili spremnost da se kaže ne svemu onome što ugrožava život. Ali pazite, život moramo definisati. Život nije samo puki život, fizički život. Hrabri ljudi, da biste bili hrabri, vi morate da znate šta branite. Znači, ako morate da znate šta je vama važno, šta su vaše dominantne potrebe, tu je uključen naravno i sistem vrednosti, znači, postoje crvene linije koje se ne prelaze. Nije hrabar onaj koji srlja u svaku opasnost. Hrabar je samo onaj koji zna u šta ide i zna šta brani. I tu se isto često ne razumemo, a uslov za to je da poznajete sebe. A šta brani? Ljubav, posao, deca? Tako je. Brani važne stvari. Neka to može da bude neka vrednosna kategorija. Pravda, neki ideal, neki integritet lični, sopstveno dostojanstvo, kreativnost. Pazite, treba velika kreativnost da biste u ovom svetu se izborili da radite nešto kreativno u ovom materijalnom svetu i da izdržite na tom putu. Ali taj čovjek zna, ako odustane od toga, kao Paul Gauguin, on je u 52. postao slikar, poznati. Dakle, on je ostavio jednu veliku karijeru, bio je berzanski broker, zarađivao je mnogo, ali se u njemu je polako oživljavala njegova umetnička dimenzija. I imao je i porodicu, i četvoro dece, i voleo je i svoju suprugu, i sve to bilo jako lepo. Međutim,
on je u jednom trenutku shvatio da on ako tim putem nastavi, da će od njega ostati ništa, samo ljuštura. Mrtav čovjek hoda. I on je napustio sve to. Pazite kolika hrabrost treba za to. To je ogroman bol. Ali on je znao da su to crvene linije. Na kraju je to ispalo odlično. On je postao veliki slikar i ostao u istoriji. Zamislite da je ostao berzanski broker. E, to je hrabrost. Savremeni čovjek ima potrebu za drugim, ubija ga samoća. Pokušava da to reši u virtuelnom svetu, ali ne ide. Ili teško ide. Čak i taj Skype i uopšte te tehnike vizualne gde vi vidite čovjeka, to ništa nije drugo nego kao pogled žabe iz bunara. Znači, za žabu iz bunara nebo je okruglo i plavo. Ne možete vi doživeti, ne možete gledati, uživati u parku gledajući kroz prozor. To je nemoguće. Mi smo i dalje, naša biologija, naša priroda se ne menja. Šta god mi uradili sa novim tehnologijama, priroda čovjeka se menja u stotinama hiljada godina. Gledajte da, kažete. Ali ljudi danas kažu imam prijatelje na Facebooku, pa su mi, ne znam, to lajkovali. I žive od toga sami u sobstvenoj sobi dnevnoj? Pa žive, znate, ja ne bih rekao žive, rekao bih životare, ja to vrlo razlikujem. Mislim da je život celo, krug. Ako govorimo o životu, za mene je to punoća. Punoća. Ovo, to je životarenje, snalazimo se, preživljavamo svi. Ne mogu ja reći i ne verujem ja u te priče o nekom bajkovitom svetu u kome svi možemo sve i svi možemo biti super srećni, to nije realno. Ali ravnoteža, balans, više dobiti za sebe, to svakako, verujem, i svakako može. Ali kad govorimo, i to je jedna od stvari, i taj kontakt sa čovjekom, naša čula su tu neslučajno. Ne možemo mi doživjeti čovjeka, mi osvešćujemo, odnosno, bilo da osvešćujemo eksplicitno ili implicitno, jasno je da je taj neko tamo negde. On nije tu, on ne deli sa nama isti prostor, ne miriše ovaj vazduh, ove zvuke, ne doživljava ovaj prostor. On je tamo negde, jedna slika. Kao što su nekada ljudi, kad vide sliku, pa onda se prisete i tako, sve je do imaginacije, ali imaginacija ne može da zameni život. Kontakt, ne možete da ga potapšete po ramenu. Ne može da vidi, ne znam, tepih kako izgleda dole. Mislim, sve je to možda virtualna budućnost koja dolazi u kojoj će sve to biti, pretpostavljam, mnogo savršenije. Već sad toga ima, gde se imitira stvarnost, ali onda mi stvaramo jednu paralelnu dimenziju. Gde će to ići, vidjet ćemo. A svakako u novom nivou, to nije ni blizu onoga što treba našoj prirodi, našoj duši. Prirodno je da čovjek povremeno oseti tugu, da uđe u neku depresivnu fazu raspoloženja, da ga bole sve rane ovog sveta, ali to bude i prođe. Ali šta kada neko stane ispred vas i kaže, doktore, ne mogu više, pokušao sam 100 puta? Da. Pa to su jako teška stanja, zaista. Ja obično kažem, postoji vreme i za mirovanje. Kako i kaže u Starom Zavetu, postoji vreme za sve. I za plakanje, i radovanje, i mirovanje, i aktivnost, i tako. Postoji vreme kad se mi iscrpimo. Jednostavno, kao auto na rezervi. Ne može više. To je vreme kad čovjeka treba zaštititi. Ja stvarno verujem da je svaka bolest, psihička pogotovo, i Jung je o tome govorio, pokušaj izlečenja. Depresija jeste pokušaj kao zatvaranja. Kao kad se jež sklupča ili kornjača zatvori onaj oklop. Depresivni ljudi to rade. Svet je previše postao preteći za njih, nemoguće za rešiti. I oni odustaju. Ali to je privremeno odustajanje, to je nakupljanje energije. Ali čovjek kad polako izmili iz tog oklopa, on mora taj svet i doživljaj sebe i sveta da menja. Jedna od stvari najvažnija, odnosno po meni, osnovna stvar u depresiji je nedostatak ljubavi,
drugih, razmene sa drugima, znači prema drugima ili prema sebi. Znači, to je ono što čini srž, kor depresije. Voljen čovek ne može biti depresivan. Tačka. Ne znam da li ste primetili da su ljudi izgubili osmeh na licu. Vesele se, jel tako treba? Smeju se? Tu nema spontanosti. To je na globalnom nivou, ne samo kod nas, i bojim se da ćemo postati civilizacija koja je prestala da se smeje. Pa da. Nekad se pitam, postoje neke subkulture, Romi recimo su mnogo opušteni u tom smislu. Rekao bi čovjek da su savladali nešto što mi ne uspevamo. Oni žive, i mislim da je to što su savladali, i mislim da je to življenje za danas. To je nekako uskraćeno u zapadnoj civilizaciji, pa dobro, istok se menja. Mi ne umemo da živimo svaki dan. Mi živimo na preskoke. Živimo od problema, pa kad rešimo problem, onda živimo, a u stvari možemo reći da je cilj. Od cilja do cilja. Postavimo cilj, kad ostvarimo cilj, taj dan ili par dana posle živimo, jer smo nešto ostvarili, i onda postavimo novi cilj. U tim periodima mi ne živimo, mi čekamo. Čekamo, očekujemo. Mi stalno promašujemo. Nije svrha života cilj. Svrha je put do cilja. I to je zaista veliki problem. Mislim da recimo Romi to vrlo elegantno rešavaju. Ne znam da li je Bogom dano to njihovo ili je to kultura. Svakako, i to ima svojih manjkavosti. Nekako ne gledaju predaleko, ali njihovo, mislim predaleko, ne gledaju dovoljno daleko, pa sad tu oni malo manjkaju, ali što se tiče nekog zdravog psihološkog stava prema životu, mislim da su oni bliže tome, mislim da je to prirodnije, mislim da je to bolje i neke kvalitetnije. Živeti svaki dan, danas imam cilj. Sigurno ste čuli i znate za jednog italijanskog psihijatra, on je psihijatar i pisac Andreoli, i svojim stavovima izazove potres u stručnim krugovima i kod šire čitalačke publike. I on kaže da mi živimo u vreme frustracije koje se u čoveku gomilaju, stvarajući u njemu bes, i šta se onda dešava? Čovek ima potrebu da sve polupa oko sebe. Ali to nije samo nasilje, već i destrukcija. Šta mislite o tome? Meni se posebno ne sviđa atmosfera u našem aktuelnom društvenom kontekstu. Nasilje ima svuda, destrukcije ima svuda. Mislim da je mi sada osjećamo više nego ikada ranije. Nezadovoljstvo, nesrećni ljudi su opasni ljudi. Opasni za sebe, opasni za druge. Balans, adekvatna kontrola emocija, ona ne može da se zasniva na potiskivanju ni eruptivnim izlivima. To su dva ekstrema koja ničemu ne vode. Tu imate taj, ja bih rekao, i dodatni problem da zaista se malo posvećuje pažnje mentalnoj higijeni. Mi svi otprilike znamo da treba prati ruke, evo sad pogotovo od kad traje ova epidemija, ali svaka pandemija, ali svakako mi se učimo nekakvoj telesnoj higijeni, načinu ishrane, ovome, onome. Ko zaista ljude uči nekoj mentalnoj higijeni? A jedna od ključnih stvari u mentalnoj higijeni je adekvatna kontrola emocija. Kako? To je sad malo... Adekvatna kontrola emocija nije samo kontrola kako se misli. U smislu, sad ja sam besan pa ću to da iskontrolišem i neću ništa učiniti. Biću pristojan. Ne, to je najčešće potiskivanje. Potiskivanje ili premeštanje, recimo, besan sam na poslu, pa onda odem kući pa se izvičem na druge. To nije kontrola. Adekvatna kontrola emocija podrazumeva prvo da prepoznate emociju. Recimo, Schopenhauer je rekao o 10 stvari koje nas dnevno iznerviraju, o 10 stvari, kad bismo njima dobro promislili, 9 bi otpalo.
Postoji mnoge stvari za koje nema osnov da proizvodimo tu količinu besa. Jer svaka emocija nastaje na nekoj proceni. Deo te procene je neosvešćen, ali deo je osvešćen. I tu se stalno vrte ti krugovi. Naš emocionalni mozak reaguje burno. Neko vas gazi, vi biste mu lupili šamar. Međutim, onda ovaj drugi sistem procene, ovaj viši, sivi korteks, on kaže, pa dobro, nije to pristojno i šta sad zgazuju te, možda je slučajno. Znači, moramo malo, to se događa u mikrosekundama, sva ta naša procena, onda ljudi različito reaguju na te situacije. Ali dobro, posle je da se o tome razmisli. Da, ja mislim da je čoveku bliže starozavetno oko za oko, zub za zub, nego ko tebe kamenom ti njega hlebom. Da. To je daleko bliže čovjeku, to je nešto što je naša suština, taj emocionalni mozak koji živi u nama. I on je prvi tu bio, on je drevno biće, drevan procenitelj u nama. I on tako funkcioniše. Andreoli dalje kaže da danas samo glupi ljudi mogu da prežive. Ovo je vreme gluposti i apsurda, čovjek je homo stupidus, stupidus, stupidus i to tako Andreoli ponavlja. Šta mislite o tome? Pa znate šta, to je onako... Sad ja imam asocijacije, nešto drugo. Mene pitaju neki pametni ljudi, kakva je vajda od pameti? I to je ono i narodno. Što više znaš, to više patiš. Glupi ljudi, mislim... Ja mislim da su ljudi pametniji nego što to izgleda. A razlog je tome što ne koriste dovoljno svoju pamet. Teško im je da misle. Svakako da je lakše ako ne mislite. Svakako da je lakše živjeti u opštim istinama, pravilima, opštim moralnim kategorijama, ne promišljati, suditi, okrivljavati sebe i druge. Svakako da je to lakši put, jer onda imate prvo sapatnike. Uobičajeni, najveći deo populacije tako razmišlja. I onda oni vas odlično razumeju i vi se svi odlično razumete. I ako patite, patite zajedno i ako se veselite, veselite zajedno. Ljudi koji razmišljaju, a to su oni koji u stvari koriste svoju pamet adekvatno, oni su u problemu. I oni kažu da je to kletva. Ali ja vidim da je to... Šta bi bila glupost ili glup čovjek? To je u stvari forma neznanja. Nema ništa opasnije od neznanja. Zablude, predrasude, a priorna neznanja, pseudoznanja. To je tolika nekritičnost kao konačni rezultat svega toga. To je generalno opasno i to nanosi... To je u stvari uzrok svih naših problema na ovom trenutnom svetu. Kao što smo rekli na početku, više neprijatelja nemamo, samo sami sebi možemo napraviti velike probleme. I svakako kažem vam da je to mnogo lakše. Ali ja to vidim kao što je lakše čovjeku koji eto, ne vidi ili je slep, pa mu sunce ne ide u oči. Svaki čovjek ima potrebu za idealima. Ali gde da pogleda, na koju stranu da se okrene. Svet u kome živimo sve je površniji i isprazniji. Čoveku je sve na dohvat ruke, sve mu je dozvoljeno, nema tabua, moralne vrednosti su poljuljane. Sve to stoji što ste rekli. Sad svakako više nego nekad. Držala nas je tradicija, religija, nekakve druge kulturološke norme. Danas je sve dozvoljeno. Opasno stanje opet za čovjeka. Čovjek sa slobodom nikad nije znao baš da iziđe dobro na kraj. I slobodu trpeti, slobodu za onu, za razliku od ove druge slobode, od koju masa ljudi ne uspeva da ostvari, a to je sloboda ovih svakodnevnih muka. Neki ljudi koji u tome uspeju ostvare tu slobodu i onda ne znaju šta će s njom. Ono što je dodatni problem danas, što mladi više mnogo manje u stvari ideale vide u nekome ko je stariji, u svojim učiteljima, profesorima, nekim naučnicima, nekim ljudima koji su tamo negde. Mladi su počeli da se dive mladima koji su
otprilike prekosutra postali bogati, slavni, stekli tu neku vrstu moći, a da stvar bude gora, sad se stariji ugledaju na mlađe. To nikad nije bilo. To je posebno opasno, jer je mladost postala neka vrsta, ne znam, svetog grala danas, kome svi teže, svi bi da budu mladi, stari neće da ostare, sredovečni već da ne pričam. I sad, umjesto da pogled mladih ide ka tom zrelijem delu stanovništva i starijem koji treba da, treba da ima neko znanje i neku mudrost, sad se taj deo populacije okreće ka mladima i pokušava da liči na njih, što je baš paradoksalno i problem, između ostalog, i sa idealima. Kako? Da, diktatura mladosti i lepote. Apsolutno. To je postalo neki totem i tabu. To sad, ako niste mladi, ja vidim već i ovi mladi koji dolazi kod mene zbog nekih problema. Mnogo čest problem je, eto, imam 22 godine i još nisam milioner. Da. Zamislite. Drama vremena u kome živimo ostavlja trag na našim životima. Sa jedne strane enormno siromaštvo koje menja psihologiju čoveka, sa druge strane enormno bogatstvo, upravo ste govorili o tome, koje takođe menja psihologiju čoveka. Kada neko dođe do velikih para, ja ne kažem zaradi, nego dođe, a da prethodno nije radio na sebi, on u jednom trenutku pomisli da je veći i značajniji od samog Boga, stvarajući probleme i sebi i drugima. Kako provesti brod kroz Korinski kanal? Pa pazite, to su dve različite pozicije. Ja često čujem od bogatih da bi oni se rado menjali s ovima koji imaju manje, jer kao sad je tu problem postaviti neki cilj. Svega su se zasitili, stvara se ta sloboda od koje oni doživljavaju takvu vrstu pritiska da bi je se rado oslobodili i zamenili okovima ove neslobode u kojoj žive ljudi koji nisu imali tu sreću da se obogate. Tako da, između ta dva ekstrema, većina ljudi nekako pliva i pokušava da se snađe. Kako se snaći u tome? Pa ja verujem, kao što sam i do sad govorio, čovjek mora da misli, on mora da stvori svoj mikrosvet. Ne možemo se oslanjati na poruke koje stižu s polja. One su često konfuzne i konfuzne u smislu da su dvosmislene, ambivalentne, ili se forsira to da je to sve okej, da treba težiti svemu tome, materijalnom uspehu, to je važno i tako dalje, ili se forsiraju neke stvari potpuno suprotne, tipa da je mnogo važnije naći neki svoj duševni mir, vrednovati neke druge stvari. Mislim da čovjek mora da nađe svoj identitet i svoj konstrukt u kome će on moći da funkcioniše zadovoljno. Znači, kako se provući kroz to, ne postoji univerzalni recept. Morate stvoriti svoju zaštićenu sredinu. Nekad su to bile porodice, one su držale taj neki sistem, danas se to pomalo urušava. Dakle, ostaje svakom čovjeku, svaki čovjek je odgovoran. Ali kako? Onaj ko nema novac, reći će ja vredim, ali nemam novac. A vidite, on je uspeo. Gde da traži oslonac? Kako da ga nađe? Dobro ste rekli. Pazite, ja ne negiram vrednost novca. Novac ostvaruje 95% u najmanju ruku naših potreba u ovom svetu. Novac je simbol. Nema veze to sa tim papirom. Ima veze sa svim onim što čovjeku treba. Ako hoćete i da se realizujete u nekom, ajde da kažemo, naučnom smislu, pa i tu vam treba novac. Ako hoćete da čitate knjige, morate da ih, ako nema u biblioteci, morate da ih kupite. Znači, novac mnogo toga omogućava nama. E sad, kažete, neko je vredan, ali nema novac. Da, ali on mora da osvesti jednu stvar. Postoji cena za sve. Ja tvrdim da je novac dostupan svima. Pitanje je šta ste spremni za to da platite. Da. To je ono. Novac košta. Sve košta. Znanje košta, novac košta, ljubav košta.
sve to ima nešto što od vas traži da date. Mi onda nećemo da damo i onda kažemo, e pa nije u redu. Hoću da kažem, u nekim uređenijim sistemima to dolazi, mnogo je manja ta nesrazmera. Ja se slažem da tamo negdje gde uložite u sebe, u znanje, u veštinu, neko će vrednovati, društvo će vrednovati. Ali mi živimo ovdje gde živimo. Mi smo najgori, daleko smo od najboljih, ali u tom sistemu u kome živimo, vi ako hoćete, vi možete doći do novca, ali onda morate biti spremni da neke stvari odstranite iz svog života koje su vam izgleda važnije čim su one tu, a novac nije. Hvala vam najljepše na ovom razgovoru.